obilasku fabrike Tigar Tires povodom obeležavanja porodičnog dana zdravlja i bezbednosti prisustvovalo je više od 2000 zaposlenih u ovoj fabrici, kao i članovi njihovih porodica, gosti i partneri kompanije. Oni su prisustvovali zanimljivim interaktivnim sadržajima sa ciljem da se svi zajedno pokrenu i nauče više o bezbednosti, zdravim stilovima života i ekomobilnosti. Događaj je bio i prilika da kompanija predstavi projekat podrške lokalnoj zajednici Growing Together, koji ove godine obeležava desetogodišnjicu kroz izložbu fotografija na kojima je ilustrovano kako je Tigar Tires svih ovih godina posvećen razvoju obrazovanja, zdravstva i bezbednosti u saobraćaju u Pirotu, a prisutni su mogli da upoznaju i čitav proces izrade guma. Posetiocima je predstavljen proizvodni program fabrike kroz atraktivnu mini izložbu automobila, počev od najnovijih modela putničkih vozila do oldtajmera i motora za koje više od 4000 zaposlenih u bezbednim uslovima proizvode gume ujedinjeni u koaliciju za bezbednost. Mi radimo 365 dana u godini, 24 sata dnevno, ali postoji jedan dan kada prestajemo sa radom. Ne pravimo gume, ali smo u krugu fabrike i družimo se. Predstavljamo naše proizvode i zaposlene. Vodimo računa o ljudima i bezbednosti. Ovo je dan koji pamte zaposleni i članovi njihovih porodica. Malo pomalo, ovo je postala tradicija. A deca, majke, muževi kažu, ja sam zaposlen u ovoj fabrici i ponosni smo na to. A ja sam veoma ponosan direktor ove kompanije. Uz instrukcije eksperata iz Agencije za bezbednost saobraćaja, mladi su mogli da dožive iskustvo bezbedne vožnje. Moje veliko zadovoljstvo što naša kompanija, velika kompanija, nas je pozvala da prisustvujemo ovom događaju. Mi smo tu sa tri simulatora, simulator čelnog sudara, simulator prevrtanja vozila i simulator vožnje u pijanom stanju. Cilj je podizanje svijesti građana, znači o važnosti tog sigurnosnog pojasa koji ima veliku ulogu u spašavanju ljudskih života u saobraćajnim nezgodama. Zbog nekorišćenja sigurnosnog pojasa preko 100 građana nam pogine na putevima Republike Srbije na godišnjem nivou. Tu je također simulator vožnje u pijanom stanju. Kroz predstavljanje politike Michelin grupe zasnovane na 3P najboljem balansu između ljudi, planete i profita, posetioci su se upoznali i sa načinima na koje kompanija zbrinjava svoj otpad. Kompanija Esotron već više godina sarađuje sa kompanijom Tigar Tires, a sve u postizanju cilja neškodljivog upravljanja otpadom, kako bi se smanjio štetan uticaj otpada na životnu sredinu. Konkretno, kompanija Esotron za kompaniju Tigar Tires zbrinjava otpadne vode i ostale neopasne otpade, koje sve tretiramo na način gde neće zagaditi životnu sredinu i kojim će se značajno smanjiti štetne emisije gasova sa efektom staklene bašte, koji nam je zajednički cilj kako naše kompanije, tako i Tigar Tires, da se ostvare ovi rezultati koje vidimo na raznim infomaterijalima na današnjem danu. Najmlađi su uživali u unika letnjem bioskopu i brojnim porodičnim igrama. Prisutni su mogli da provere svoje zdravlje zahvaljujući lekarima Doma zdravlja i Opšte bolnice Pirot. U organizaciju događaja bilo je uključeno oko 300 volontera iz Tigar Tiresa i partnerskih organizacija, a 50 zaposlenih je od kompanije dobilo bicikl u cilju promocije ekoloških načina transporta. Zaposleni su bili u prilici da prijave sebe ili svoje prijatelje za razvoj karijere u Tigar Tiresu. Događaju u Tiresu prisustvovali su i predstavnici lokalne samouprave Pirota i opština okruga, predstavnici privrede, zdravstva i drugih institucija i organizacija sa kojima ova fabrika ima dugogodišnju dobru saradnju.